Novitet ne radi od januara meseca, kada su radnici istupili u štrajk. Radnici tvrde da preduzeće namerno ne radi kako bi zaposleni samovoljno napustili Novitet i ne bi dobili otpremnine. Te su se danas ponovo po ko zna koji put okupili. Radnici su u štrajku od 28. januara i svesni su da ova situacija ne vodi nigde više. Danas su se okupili ispred Noviteta sa namerom da blokiraju Futoški put, da bi ipak se neko osvrnuo na njih i da bi se krenulo u rešavanje njihovih problema. Njihovi zahtevi su zdravstveno osiguranje, jer trenutno ne mogu da se leče, isplata zarade za decembar mesec i isplata zarade za januar mesec. Njima se obratio generalni direktor koji tvrdi da će decembar mesec biti isplaćen za dva dana, međutim radnici su nepoverljivi jer po ko zna koji put oni su već prevareni. Ono što mi možemo da kažemo kao sindikat, mi ćemo i dalje zahtevati da se radnici Noviteta reše ako vlasnik Dragan Đurić ne planira da radi, da radnike proglasi za tehnološki višak i da nam pomogne da se ovi problemi naših građana pozitivno reše. Ljudi žive veoma teško i neko mora da se osvrne na problem Noviteta. Sindikat Solidarnost uputio je gradskim čelnicima dopis od kojih zahteva da se omogući autobus za prevoz radnika u Beograd kako bi održali protest ispred Republičke vlade. Ukoliko zahtevi radnika ne budu ispunjeni, sindikalci u narednom periodu planiraju da blokiraju saobraćajnice u Novom Sadu, potvrdila je predstavnica sindikata Solidarnost Gordana Kojić.